I zdravo sam, jesu Dule i danas igramo Euro Truck Simulator 2 Pro Mods. Ovdje kao što možete vidite prevozimo pirinač 1977 km. Mada ovdje nećemo toliko da prevozimo, već ćemo da idemo ovdje koju 100 km i nakon toga idemo sve trajektom i posle dolazimo do Ašoda i do Biršeba. Ovo su zapravo gradovi u onom dodatnom, da tako kažem, modu za Pro Mods mapu, tako da eto po pitanju toga. Ovdje sada nastavljamo dalje što se tiče same vožnje i ovdje imamo da izađemo iz ove firme. Inače vozimo pirinač 17 tona. Ovdje sada imamo dobar za Biršebu, za Globeur firmu da vozimo. Dobro. Sad ovdje, samo malo. Ovdje moramo da izađemo iz firme, dobro. E, ovdje bit će malo nezgodno, dobro. Ajde sada nastavljamo dalje. ...1970 km ovdje imamo. Pernik, čekaj, kada se prođe Pernik, znači prođemo Pernik... ...u Solunu, tek pa Solunju u Grčkoj. Pa dobro, znači ići ćemo jednim delom do Grčke, da tako kažem. Mape. Ajde ovdje samo da... uključimo se polako. Inače, po pitanju menjača, znači menjač je sa 12 stepena prenosa, tako da vezano za to je to čisto to da pomenem. Ovdje sada imamo neka 44 sata. Ajde, stavit ćemo da bude ovako na 50, ovako mi nekako najviše odgovara. Ovdje sad imamo da stavimo 70 km da bude ograničenje. Dobro, ovdje imamo put sa prvenstvom prolaza. Ovdje ćemo sad da se uključimo polako na autoput. Inače, vezano za Euro Truck Simulator 2 Pro Mods, mislio sam da bude neka duža tura, ali odlučio sam da bude kraće. Iz jednostavnog razloga, zato što želim da odmah večeras imate i Euro Truck Simulator 2 Pro Mods klip. Ovdje sad imamo 1960 km do cilja. Ajde, ovdje ćemo staviti u sedmu brzinu. Nadam se da ću u sedmoj moći da izvuče. Pa da ovo je svakako 17 tona, nije baš tako prelako, da tako kažem. Sad ovdje, ajde, stavit ćemo neki 100 km ovdje da bude. Inače, što se tiče, znači, softver i dalje snimam sa OBS-om, još uvijek nisam prešao na Shadow Play, možda pređem i na Shadow Play, ali vidjet ćemo, da tako kažem, o tom potom. Sad što se tiče Shadow Play-a, znači za Shadow Play je potrebno da se registrujete na NVIDIA account, da bi svako mogli da imate omogućen Shadow Play, inače u suportom nećete moći isti da koristite. Ovdje sada 43 sata koliko već ima procenio vreme. Ovdje imamo da guramo. Sada koliko kilometara otprilike nisam računao, ali ako gledam ovo da je 2000, znači ovo ne bi trebalo sve skupa da bude više od nekih 400-600 kilometara, znači to je nekih 20 minuta do pola sata vožnje najviše. Ovdje imamo, dobro, koliko već, 1240, pa dobro. Ovo će brzo da prođe, znači dosta ćemo ići trajektom. Inače, manuelni menjač u pitanju, znači ne koristim automatik. Mada mogu svakako da koristim automatik, ali ne ide mi, da tako kažem, to u moje vozačko iskustvo, zato što nije to to, da tako kažem. Znači, automatik mogu da vozim, ranije sam vozio, ali kada sam prešao na manuelni nekako mi više odgovara, znači možete da podešavate tačno na koji broj obrata hoćete da prebacujete, tako da vezano za to, eto, prilično dobro po pitanju toga. Ovdje sad imamo nekih 100 km ograničenja, ajde, ovdje ćemo se prebaciti ovamo. Ovdje ćemo se prebaciti ovamo. Ovdje sada ograničenje, koliko je sada 100, ajde da podignemo ovako na 100, nekako će mi ovako više odgovarati, da tako kažem.
Ovdje sada svetla, zaboravio sam da uključim koji seljak. Ajde, stavit ćemo sada da bude ovako. Ja ću što se tiče ovaj svetla, znači s vremena na vreme, uglavnom kada su ovako dve trake za jedan pravac, znači uglavnom stavim u većini slučajeva da budu uključena duga svetla iz jednostavnog razloga, zato što mi je tako više pregledno. Ovdje sad imamo 1890 do cilja. Ajde, obilazit ćemo sve levom trakom. Ovdje će biti malo nezgodno. Ajde samo da vidimo kako ćemo ovog pacijenta da obiđemo. Što se tiče kamiona. Ovdje sada možemo da stavimo i 100 ograničenje ovdje. Mada ne verujem da ovaj vozi 100 daleko i ovaj od 100 km od ograničenja. Ovdje je 1880 km do cilja. 42 sata ovdje ima i 50 minuta. Ovdje je dobro i dalje, s to ograničenje vam mi odgovara ovako. Ja ću ovdje sada vrednost ture 10.206 evra, a za dnevni prihod, znači tu imamo koliko je dnevni prihod, 8.700 evra, tako da definitivno ovaj moj prihod od ovog posla bit će daleko veći, mislim ne normalno daleko veći, ali veći u odnosu na dnevni prihod koji je sada, znači 2 plus 1 radnik, da tako kažem. Mislim, što se tiče ovih radnika, oni nemaju neko vozačko iskustvo, znači uglavnom vozačeva ocjena 0.817, dok ja imam 3.3, da tako kažem, ja sam u boljoj poziciji u odnosu na svoje vozače. Inače, ove što se tiče samih vozača, ne znam da li imamo svakako, imamo para ovdje, imamo 11.000 evra. Mi bismo svakako mogli da unajmimo još kog radnika, ovdje je dostupan jedan, ali ne verujem da možemo, da nemate garažna mjesta, sada za slobodno garažno mjesto, znači ako hoću da proširim sa 3 na 5, treba mi dodatnih 100.000 evra, tako da, koje ja naravno nemam. U ETS2 promociju, ETS2 bi to svakako imao, kada bi mogla pare da se iz ETS2 prebace na ETS2 promoc profil, to bi jako bilo dobro, a da mi se smanji na ETS2, na primjer da prebaci, pa šta znam, jednu milijardu, a da mi ovamo ostane 3 milijarde na ETS2 profilu, ili da prebacim jedno 200-300 miliona evra na ETS2 promoc sa ETS2 profila, tako da eto, vamo bi pao nekih, šta znam, neki 3 milijarde i 700 miliona evra, tako da je to vezano za to i ne bi ovaj nešto mnogo izgubio naspram 4 milijarde koliko sam imao i 11 miliona evra. Znači svakako kroz nekoliko, da tako kažem, nedelja, plafon 2 mjeseca, to bi se nadoknadilo, znači taj gubitak, kao da uopšte nisam skoro ni izgubio ništa, znači koliko je zapravo jak Eurotrack Simulator 2 profil, da tako kažem. Sad ovdje imamo 1830 km do cilja. Ovdje imamo, koliko je ovdje, 42 sata već. Ajde, ovdje ćemo, kako sad ovo da rešimo. Dobro, ovaj je brzo skrenuo ovamo. Brzo je skrenuo ovamo. Ajde, ovdje sad imamo 1830 km do cilja. Ovdje sad imamo neka 42 sata vezano za vožnju. A tu će biti daleko manje, zato što kada prođemo ovaj grad, znači prošli smo Pernik, sada kada prođemo ovaj, ovaj se zove Blago, evo je, grad. I sad i ovdje isto ima metro, znači ovdje isto ima metro, ovo je jako zanimljivo, sada da li u stvarnosti u ovom gradu ima metro, toliko nisam obraćao pažnju. Znači posle kada prođemo ovaj grad, imamo da prođemo još jedan, znači Ser se zove ovdje, i posle kada dođemo u Solun, dolazimo na mjesto za trajekt, to je to uglavnom. Tako da vezano za to prilično dobro po pitanju toga. Sada nadamo se da ćemo ovdje uspjeti do samog kraja da uspješno dođemo. Tačnije da dođem.
ovde nekih 90 sad ograničenja, ajde prepravit ćemo ovako da bude. Inače, vezano za kamion, znači, ovaj kamion je najvjerovatnije vozit ću nekih 20-30 euro Truck Simulator 2 Pro Mods epizoda, dok ne budem ga nabudžio dosta. Ujedno za tih nekoliko epizoda, tih nekoliko desetine TS2 Pro Mods epizoda, pa ćemo posle uzeti neki drugi kamion, da tako kažem. Ovde sada imamo 1800 km do cilja. Ovde sada 70 ograničenje, ja ga vozim 90. Ajde da je, u stvari ja sada kada sam hteo da smanjim, on mi automatski vam vraća. Gle, sada 60. Kako čudno. Dobro, znači sada dolazimo u predzadnji grad do trajekta. Ovde nekih 10 minuta koliko se već snima, gledaj sad ovde 80. Kako se toliko kilometraža munjevitom brzinom menja, a svakako, mislim ako gledam što se tiče ograničenja, svakako imamo, kako to da kažem, svakako imamo, istim delom puta da vozimo. Tako da to mi je prilično čudno po pitanju toga. Od sada ima neki 70 km koliko već ima do cilja. Ajde uzet ćemo stavimo ovako da bude po ograničenju, pošto nemam mnogo para, tako da svaka kazna od 500.000 evra dosta bi mi oduzela od ovih 11.374 evra koje imam u Pro Mods profilu. Ovde neka 12, nekih 12-13 minuta koliko se već snima, opa, ovde moramo da kočimo malo više. Ja če ne koristim retarder, treba bi da koristim retarder, retarder je dosta bolji ako gledamo za samo kočenje. Gledaj ovaj. Ja rekao, ja idem napred, ovaj otišao u rekverc. Rekao, sada će da me udariš, a sad bi. E, ovde svakako imamo sada da se prebacimo na ovaj autoput ovamo. Ajde, ovde ćemo ići polako, ovde sada imamo nekih 50 km ograničenje. Stavit ćemo ovako, na primjer, da bude 50, 70, koliko će sada bude, evo, sada prebačeno na 100. Ajde, stavit ćemo ovako. Stavit ćemo ovako da bude 12. brzina. Znači, ovde sada polako, ali sigurno, dolazimo do granice. Znači, sa Grčkom izlazimo iz Makedonije i ovde bi sada trebao da bude Solun u blizini. Evo ga ovde Solun. I tu posle kada dođemo na ovaj drugi deo puta, znači ovde nećemo da idemo, pa po mojoj proceni ne bi trebali da idemo više nekih 100 do 100 km. To je uglavnom to, znači tu završavamo, da tako kažem. Ovde sada imamo 1740 km do cilja ukupno sa sve trajektom. Ovde imamo ukupno, ovde prolazimo još jednu benzinsku stanicu i ovde sada dolazimo na granični prelaz, ovde prelazimo polako ali sigurno u Grčku. Ajde, vratit ćemo se ovamo. Na desnu stranu skroz. Sad ovde prelazimo ovaj deo. Ovdje ima tačno posebno za koji je, samo malo, da li sam ja dobro vidio, jesam, za koje je vozilo namenjeno.
Dobro, stajem ovde polako na rampu. Ovde na provjeravanju dokumenta i posle nastavljamo dalje. Evo, stigli smo ovde u Grčku. Znači, ovde sad imamo do sledećeg mesta da dođemo. I posle toga idemo u Solun. Znači, još jedan grad imamo da prođemo. Aj, samo malo. Znači, treba je ovo da bude live stream, ali nisam svakako uključen da bude live stream zato što se nisam spremio. Tako da nadam se zato da mi nećete zameriti na tim. Ajde, ovde nastavljamo dalje polako, ali sigurno 1710 km ovde imamo do cilja. Ovde sada dolazimo do još jedne naplate rampe, mislim da je to to uglavnom. Da, posle imamo servis, jedan uz put. Ako nam bude zafalilo nešto za kamion, da, zafalit će nam sigurno, znači ovdje imamo 2%, tako da tu ćemo morati da stanemo 2% za oštećenje kamiona. ...1710 km imamo do cilja. Ovde sada koliko već imamo 40 sati koje procenjujem vreme ukupno sa trajektom za koje stižemo. Ajde, ovde ćemo staviti da bude na primjer po ograničenju 80. Mislim da će mi tako definitivno više odgovarati. Stavit ćemo 12. brzinu, ovako mi definitivno više odgovara. Eče, isključio sam za sledeći odmor, iz jednostavnog razloga, tačnije, preostalo vreme do sledećeg odmora, zato što mi nekako ovako više odgovara, zato što mi je ostao koji minut, verovatno, ili nula minuta preostalo do sledećeg odmora i nisam onda hteo da rizikujem, tako da sam odlučio ovako da mi bude, da tako kažem. I ovde sada imamo 1690 km ukupno, znači prolazimo uskoro pored ovog predzadnjeg grada i nakon toga imamo da dođemo u Solun. Sada što se tiče Soluna, mi ćemo ovde verovatno da prolazimo da kroz centar grada, pa ćemo tek ovde posle da dođemo Color Line firmu, odakle ćemo kasnije trajektom da idemo koju 1000 km do druge obale, što bi se reklo. Sad ovde ima nekih 1680 km do cilja. Ovde sada neki 1660 km do cilja, ovde polako ali sigurno dolazimo do Soluna. Imat ćemo ovde da se prebacimo na drugi output. I to ovde, znači, tako da je to vezano za to, tu ćemo biti u malom problemu. Ali nadam se da neće baš biti toliko, da tako kažem. Ovde sada nekih 1650 km do cilja. Dobro, ovde se sada vidi polako, ali sigurno što bi se reklo, stižemo. Znači, vezano za navigaciju, znači volim da uključim da mi bude virtualna navigacija, iz jednostavnog razloga zato što mi tako nekako mnogo više odgovara. I mnogo mi je bolje, tako.
zato što je više pregledno nego što je u kamionu. Sada ne verujem da ima neka navigacija koja je baš toliko velika na instrumentablu da stoji, a da je mod, na primjer. Znači, teška posla da ću nešto tako naći, tako da mi ovo nekako najviše odgovara, iako nije baš toliko čisto za gledanje, da tako kažem, ali opet je nekako meni više preglednije dok igram. Onda sad ima se prebacimo na ovaj drugi autoput, kao što sam rekao, i ovde nastavljamo polako ali sigurno ka Solunu. Ovde sada nema ni jedna naplatna rampa, ovamo smo verovatno stali na onu zadnju naplatnu rampu i to je to uglavnom. Ovde sad isto je ograničenje 80, dobro, poštovat ćemo ovde ograničenje. Znači ovde nismo još ništa dobili po pitanju samog prihoda, da tako kažem. Ovde sad imamo 11.372 evra ukupno. I sada ovde 1.250 km imamo do cilja. km ovde imamo. Ajde, ostavit ćemo ovako ga da ide 80, da ide 80 km na čas. Ovi vjerovatno ne idu više od toga. Nastavit ćemo 12. brzinu, ako mi najviše odgovara. Ovdje sada, gde ćemo, idemo ovamo. Ovim autoputem. Dobro je, pa nisam promašio. Solun uskoro se približava. Rekao sam, znači, bit će od nekih 20 minuta do pola sata. Tako da tako bi trebalo da bude. Mada možda bude i koji minut više od pola sata. Ajde, ovdje ćemo vidjeti šta sad treba da uradimo. Znači ovdje treba da skrenemo desno, koliko kaže navigacija. Nadam se da pokazuju tačno. Vidi ovdje na suženje si stao pa se opet vratiš. Evo ovdje sad idemo. Ako je navigacija tačna, znači mi bi trebali... Ups. Mi bi trebali da idemo desno, je li tako? I ovde stižemo do trajekta, što bi se reklo, polako, ali sigurno. Treba se prebaciti na ovu stranu, da bi mi definitivno bilo dosta lakše. Dobro, isključujem se sada sa kružnog toka i ovdje nastavljamo, nećemo ovdje sad lijevo. Lijevo, gdje sad ovdje, desno. Ovdje smo sada neki 1.570 km od cilja, znači ja računam da će najmanje 1.000 km bude manje, ajde možda i 1.300 km manje, znači plafon bi trebalo 200 km da ostane do cilja po mojoj proceni. Ovdje sada imamo tri mesta, znači imamo do Kipra, imamo do Ašoda i imamo do ovdje Egipta, znači mi idemo ovdje zapravo, tu je nekih 37 sati putovanja koliko već ima. Ja sada ćemo da vidimo, znači ovdje po mojoj proceni ne bi trebalo da je više od 200 km. Uuu, i manje, daleko manje. Ovdje znači ima ispod 100 km, super. Evo ovdje sada nastavljamo dalje da vozimo. Opa. Znači veliki ovaj trajekt, bok te mazu, nije malo uopšte.
Vidi pas što su bacili. Psa što su bacili. Ovo Vuček što je već, evo, ovdje nam piše dobrodošli u Izrael, gdje već. Ajde, idemo, gdje ćemo ovamo. A rekao sam da ću da gledam da vraćam ako postepeno, ali stalno mi navika da vratim na tipku za koju sam namestio svakako da mi vraća kameru da bude stalno u istoj poziciji. Tako da to deluje malo neprofesionalno, ovako je mnogo nekako bolje i prirodnije što se tiče pokreta. Ovdje ćemo dosta brzo da stignemo do cilja. Ajde, staćemo ovdje. Idemo sad na ovu stranu, ovdje nekih 80 km koliko već imamo do cilja. Ajde, ovdje ćemo ovako da stavimo da bude. Može li ovdje ili ne? Teško. Ovdje sada ima nekih 70 km do cilja, ovdje vozimo po ograničenju. Sada ovdje za parkiranje, znači parkirat ćemo se isto kao što se, tačnije parkirat ću se isto kao što se parkiram u Euro Truck Simulator 2 klipovima ranije kada ste gledali gdje sam imao markere. Tako da nadam se da će vam se to više svidjeti nego samo onako da izaberem na 0 XP-a i to je to uglavnom. Ovdje imamo 90 km ograničenje. Aj, stavit ćemo 12. brzinu. Ovako mi najviše odgovara. Ovdje sada nekih 30 km do cilja, ovdje sada smanjena, tačnije smanjeno mi je ukupno koliko imam pare na računu iz jednostavnog razloga, zato što ovdje je, kako se to kaže, ovdje je otišlo za otplatu kredita, ako se ne varam. Pa da, otplaćeno je, znači za ovaj veći od 400.000 evra 3 rate od 70, a za ovaj manji od 100.000 evra 3 rate od 35. Tako da eto, po pitanju toga, znači svakako kredit se otplaćuje, da tako kažem.
Ovdje sad imamo skretanje i ovdje vezano za firmu. Dobro, ovdje dolazimo dosta brzo do firme. Ovdje nećemo da idemo kroz centar grada, već ćemo ovdje na samom, u samom predgrađu da stanemo. Ide, vraćamo se ovamo na drugu traku. Dobro, ovdje odmah nema semafora. Odmah ovdje stajemo. Dobro, ovdje piše za otkrivenost grada. Inače ovdje 1,39% imamo vezano za samu otkrivenost na mapi. Ajde da stavimo ovako. Op. Up, up, up. Dobro, polako li sigurno. 40 XP-a i ovdje ćemo da se parkiramo u Rickverc, kako ste do sada navikli, sada sa uključenim virtualnim retrovizorima, zato što mi tako dosta lakše. E ovdje, ajdemo u Rickverc. Ovdje bi trebao da se parkiram bez ikakvih problema. Ajde, ovdje ćemo staviti ovako da bude. Dobro, to je to. Znači, ovdje smo peti nivo entuzijasta. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala vam što ste gledali i vidimo se.